Uživajte u savršenoj temperaturi tokom cele godine. Naš klima uređaj donosi vam idealnu klimu u svakom trenutku, hladnoću tokom vrelih letnjih dana i prijatnu toplotu zimi. Sa naprednom tehnologijom, ovaj uređaj omogućava brzo hlađenje, energetski je efikasan i radi tiho, tako da nećete ni primetiti da je uključen. Bilo da želite osvežavajući vazduh u dnevnoj sobi ili prijatnu temperaturu u spavačoj sobi, naš klima uređaj prilagođava se vašim potrebama. Jednostavno korišćenje i moderan dizajn čine ga savršenim izborom za svaki dom.